Danas je pređena crvena linija na severu Kosova. Kosovska policija i specijalne jedinice ROSU izvele su oružani napad u Zvečanu i Severnoj Mitrovici, u kom je ranjen Srbin Srećko Sofronijević, a povređeno je još više od 10 osoba. Nakon bacanja suzavaca, šok bombi i korišćenja bojevog oružja na nenaoružan narod, više ništa neće biti isto. Ljudi su uplašeni, ali i ogorčeni. Traže zaštitu i garant da ih ovo neće ponovo zadesiti. Kakve će posledice sve ovo imati na stabilnost u Srpskoj južnoj pokrajini? Da li situacija može da eskalira? I kako će međunarodna zajednica da zauzda Aljbina Kurtija, predsednika privremenih prištinskih institucija? O ovome večeras razgovaramo u Sjanju. Moji gosti su Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju. Poštovanje, gospodine Drecune, hvala vam što ste u Sjanju. Zoran Milosavljević, naučni savjetnik na Institutu za političke studije. Poštovanje, gospodine Milosavljeviću, hvala najljepše što ste ovde. Da. Htela bih da se upravo uključimo u Severnu Mitrovicu pre našeg razgovora. Tamo je izveštač kurira Zoran Šaponjić. Zorane, da li se čujemo? Kakva je sada atmosfera u Kosovskoj Mitrovici nakon današnjeg oruženog napada? Da, čujemo se. Atmosfera je mirno, mirno, ali je večeras, i kao i u ostalom i čitavog popodneva, izuzetno napeta u Kosovskoj Mitrovici. Jedna od barikada koja je bila ovde u centru uklonjena je nešto oko 18 sati i ja bih rekao da je Kosovska Mitrovica polako ulazi u noć kakvih je u ovom gradu, nažalost, u poslednjih 10 godina bilo na stotine i stotine, dakle, neizvesnih noći u kojima se ne zna šta će se do kraja dešavati. Da. Da li si imao priliku da razgovaraš sa meštanima Severne Mitrovice dok si tu? Šta su ti rekli? Da li su ljudi uplašeni? Da, ja sam popodne na šetalištu ovde na nekih 100 metara razgovarao sa ljudima iz Kosovske Mitrovice koji ovde žive, koji ovde imaju porodice. Ti ljudi su uznemireni, oni su uplašeni. Dakle, kažu da su ovo bukvalno najteži dani koji se u Mitrovici dešavaju, pa negde od 2011. i 2012. godine od onih barikada. Bukvalno ovde je čitavo popodne su ljudi proveli iščekujući hoće li se i kad će se ponovo oglasiti sirene za uzbunu, one koje su se oglasile negde jutro su oko 9-10 sati kada je i počeo upad kosovske policije iz južnog dela u severni deo Kosovske Mitrovice. Ja sam popodne bio predveć i u Bošnjačkoj mahali. Slika je tamo zaista bila nestvarna. Oko 16-17 sati radnje su bile zatvorene na ulici, bukvalno nije bilo nikog. Slično je bilo i ovde na šetalištu u Severnoj Mitrovici, s tim što se ovde večera su se pomalo ljudi su izašli da prošetaju, da vide, ali nije to ona atmosfera kakva je u Kosovskoj Mitrovici uobičajeno u ovo doba večeri. Najviše se i pominje ta reč eskalacija i strah od eskalacije, od daljih sukoba. Da li su to ljudi sa kojima si pričao pominjali? Šta kažu? Ljudi se boje eskalacije, međutim ovde zaista niko živ ne zna da li će noćas, da li će sutra ponovo doći zaista do neke akcije policije iz Prištine, specijalnih jedinica ROSU ovde na severu. To zaista niko ne može da kaže u ovom trenutku. Jednostavno, da li će biti eskalacije, rekao bih da ne zavisi od ljudi koji žive ovde u Severnoj Mitrovici sa svojim porodicama. Ljudi ovde žele samo miran život, žele da žive sa svojim porodicama, a šta će se dešavati, to zaista niko u ovom trenutku ne može da kaže. Da. Dobro, Zorane, hvala ti najlepše što si se uključio za Usijanje i hvala na ovom izveštaju. Pretpostavljam da će gledalci da te čuju i sutra u našim informativnim emisijama, pošto ostaješ i dalje tu. Tako hvala je, tako je. Hvala. Dobro, dakle, vraćamo se u studio. Veoma težak dan za meštane Južne Srpske pokrajine danas, ali šta je to što je uzrok? Želela bih da sada građani koji nas slušaju, znam šta se danas komentarisalo i pričalo, mnogi nisu shvatili šta to znači kada je rekao predsednik privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti da je ovo bila ta akcija protiv krijumčarenja. Dakle, krijumčarenja čega i da li je ovo ovako trebalo da izgleda, da se puca i da ostane 100 čaura od oružja, da bude ranjen Srećko Sofronijević i još desetine ljudi povređeno? Znate, pre izvesnog vremena je izaslanik State Departmenta za ovaj region, gospodin Skobar, rekao da su oni dali saglasnost Kurtiju da može da sprovodi mere takozvanog reciprociteta. I mi smo dobili onu priču sa
tablicama, koje je Kurti proglasio nekakvim reciprocitetom. Nemam nikakvu dilemu da je Kurti opet konsultovao nekog i da je za ovu akciju dobio podršku. Formalno je ona izvedena na način da niko ne može da je ospori. Bore se protiv šverca, protiv kriminala, tako, i ne sprovode akciju samo na severu Kosova, nego je sprovode i u drugim mestima južno od Ibra. I tu je na prvi pogled sve u redu, KFOR to može da prihvati, niko nema ništa protiv toga, ali takve akcije se ne sprovode sa dugim cevima, sa upotrebom bojeve municije prema narodu koji protestuje. Dakle, očigledno da Kurti nastoji da u svakom trenutku i najbanalniji razlog iskoristi za izazivanje nasilja, za zastrašivanje srpskog naroda i za postizanje određenih političkih efekata koji bi mogli da podignu rejting njegovoj stranci, jer on je doživeo krah sa tablicama i sada je morao na neki način da se vadi u političkom smislu. Dakle, sada je želeo da pokaže Albancima kako će biti odlučan u onoj nameri koji je obećavao sve vreme u predizbornoj kampanji, kada je dobio većinsku podršku albanskih birača na Kosmetu, da će se žestoko suprotstaviti organizovanom kriminalu i korupciji. I on sada kreće, ne, 2-3 dana pred izbore, ili tako lokalne, kreće u borbu kao protiv korupcije, a demonstrira tu borbu na jedan brutalan način, potpuno neprihvatljiv, upravo na severu, prema srpskom narodu, računajući da će možda da podigne rejting svoje stranci, da u nedelju dobiju malo više mesta. Međutim, samo da vas podsjetim na činjenicu koja, preko koje olako prelazimo ovde u Srbiji. Sve je to nagovešteno, sve je to deo jednog dugoročnog plana, dugoročne kampanje nasilja i provokacija koje Priština sprovodi na severu protiv srpskog naroda. Prvenstveno, Glavov Konjufca, predsednik parlamenta u Prištini, je nedavno rekao da je napravljen tajni plan koji treba u konačnom da dovede do pojačanog prisustva kosovskih institucija na severu. Posle toga se desilo ono sa tablicama. Meni sada ovo stoji kao pitanje upravo za posle. Dakle, baš sam ga upisala. Dozvolite da posle izanaliziramo. Jer znate zašto? Da? Zato što kad pogledate ko je planirao taj tajni plan, on ih je naveo. Nije to srpska priča. To je on rekao. Planirao je Kurti, učestvovao u planiranju, u stvaranju tog tajnog plana, šef njihove obaveštajne službe, šef kosovskih bezbednosnih snaga, oni kažu odbrambenih snaga, šef specijalnih policijskih jedinica. Dakle, ti ljudi nisu planirali upotrebu civilnih struktura, nego tih njihovih naoružanih formacija. I to što su planirali, oni sada sprovode. To nam ukazuje da će uz podršku pojedinih zapadnih država, o čemu je predsjednik Vučić danas gotovo otvoreno govorio, oni nastojati da je u narednom periodu destabilizuju situaciju, da bi postigli ono što žele. A onda kad na sve to dodate, izjavu Edija Rame koji je rekao neće onda bude predsjednik Albanije i Kosova, nego će bude nego želi da se ujedine Kosovo i Albanija, prvi put otvoreno kaže, onda to možete sve da uvežete u nešto što se u poslednje vreme naziva hibridnim operacijama. I kad tome dodate neke stvari u centralnoj Srbiji, na unutrašnjem planu, neke procese kojima se ugrožava institucija predsednika Republike i bezbednost samog predsednika, onda već situacija postaje mnogo jasnija i mnogo dramatičnija. I zbog toga je i naša reakcija zvanično Beograda i reakcija srpskog naroda tako energična, jer su ljudi osetili da je ovo prelomni trenutak. Znate, kada je pređena crvena linija, kada se puca u narod, to je prelomni trenutak da se krene jednim drugim putem, ne putem nasilja s naše strane, ali ovo više nije izdrživo i nije održivo, jer se ništa ne postiže, jer se ne napreduje, dijalog je blokiran, treba se formira i radna grupa za tablice, pitanje o ovakvim uslovima, da li može. Dakle, reakcija koja je usledila sa naše strane, čini mi se, ima dovoljnu uverljivost da ohladi neke usijane glave i da odustanu od krajnje namera. Krajnja namera jeste da oni silom uspostave kontrolu nad severom. I pitanje će biti posle kako ćemo mi tom namerom sile odgovoriti. Gospodine Milosavljeviću, vi ste nama ustupili dva snimka, zamolila bih i režiju da ih sada pusti, a to su snimci koji su svedočanstva dešavanja danas iz Severne Kosovske Mitrovice. Hoćete li da ispričate šta tačno možemo da vidimo na ekranima? Upravo tako. Iz mojih izvora
da ne otkrivam dalje, vidimo na ovom prvom snimku našu osobu koja snima kosovske takozvane specijalne jedinice. Su teroristi, tu nema ničega drugog. Vidite kako oni se ponašaju, njihovo borno vozilo. Dakle, oni šetaju onako kao zveri i idu u potragu za stanovništvo. Dakle, ovo nema nikakve veze da budemo, da nazovemo stvari pravim rečima sa razlogom njihovog dolaska na sever. Pre svega nisu obavestili predsednika opštine, znači zna se kako oni mogu da dođu na sever, znači uopšte nisu trebali da budu ovde. Drugo, ako je u pitanju sprečavanje krijumčarenja i carinskih, ajde kažemo, nekakvih nevalidnih reagovanja i dešavanja. Dakle, tu se dolazi drugačije. Dolazi se znači, sa drugom, sa carinskom policijom, a ne sa dugim cevima. Znači, moramo to da jednostavno konstatujemo i da tako prosto se i pretpostavljam da je već izveštaj u toku da se ovo ističe i da se na taj način to predstaviti u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, ovde vidimo divljanje njihovo, znači ovo je definitivno jasno, više nego jasno, i na drugi način stanovništvo koje je goloruko, koje je u, ajde kažemo, nekakvom svom strahu i povlačenju, sasuto sa rafalima i to sa leđa. Dakle, ovo je definitivno napad teroristički, to su ljudi koji su u ovim uniformama, su pre nekoliko, što kažemo, decenija nosili nekakve druge uniforme, znači UČK i OVK. Dakle, to ništa drugo nije od toga. Ovo je još jedan snimak koji ste nam vi takođe ustupili. Naravno. Dakle, možete li da pojasnite šta je sada na njemu? Ono što sam ja videla je da pa isto se to kamenice vide, da koga gađa tu kamenica. Vidite i sami da stanovništvo je bukvalno u pripravnosti. Oni su se već i organizovali i ja sam obećao njima da ću u svakom nastupanju ovo izneti i da jednostavno se tačno vidi šta se tu dešava. Dakle, ovo je bukvalno lov na Srbe u ovom delu naše Južne Republike. Pokrenje, izvijem se, tako da tu jednostavno i više nego jasno. Dakle, nereagovanje međunarodnih snaga, vidite odsustvo međunarodnih snaga, dakle, oni tu ovde rade šta god žele. Zapravo pod nekim izgovorom da su došli da kontrolu carinskog prekršaja, a onda imamo specijalne jedinice koje šetuju ovako i traže stanovništvo. Dakle, ono što je najisto, da napomenem, evo imamo i zalutale metke. Dakle, umalo da strada još neko pored gospodina Sofronijevića koji je pukom srećom preživio. Imao sam prilike da razgovaram odmah sa Zlatanom Elakom, direktorom bolnice, kad je izašao iz sale. Prosto sam samo hteo da čujem da je dečko u redu. Hvala Bogu, spasili su ga. Šta je rekao tada? Pa rekao je da su... Pa desna lopatica je zapravo polomljena. Metak je završio u vrat. Oni su uspeli da saniraju krvarenje i dečko je preživao, hvala Bogu. Dakle, ono što želim da istaknem, znači da je ovo, kao što smo rekli, jedan dobro organizovan napad, znači kontinuitet se nastavio dalje, znači od one izjave predsednika Rame, znači što je sada kolega Decun rekao, dakle, oni imaju tačno jasnu agendu kako postupaju. I ovo je krenulo, znači, od unutrašnjeg delovanja na našoj teritoriji, od kriminalnih grupa, i onda su se nizali događaji, da ih sad ne nabrajam. Znači, šta se sve desilo do ovog događaja koji je i najopasniji, znači, od pogroma Srba na Kosovu. Dakle, situacija je krajnje zabrinjavajuća, narod je ostavljen na cedilu, strane trupe koje jedine tu mogu da deluju nisu zaštitile, znači nisu zaštitile srpski narod i zato imamo reakciju predsednika državnog vrha kakvu smo imali sada u Raškoj i Kraljevu, gde jednostavno je jasno i nedvosmisleno rečeno da je zapravo došlo do kraja njihovog ponašanja, jer je pala srpska krv. Da. I to se neće tolerisati. Nadamo se da će, nadamo se, volio bih da budem optimista, ali ovo sve što ukazuje na to da se oni tu neće zaustaviti,
da neće morati da dođe do onoga što je u kasarni u Kraljevu predsjednik rekao. I može se vidjeti sastav naše jedinice žandarmerije, da su to izuzetno obučeni ljudi i vide se i njihovo godište. Znači, ljudi su spremni da stanu u svoj narod i da zaštite, jer nemamo zaštitu sa druge strane. Dakle, do sada imamo totalno jednu vrstu nepoštovanja i neodgovora na sve ono što su oni radili. Kada ste govorili o zalutalim mecima, evo dodaću i da nam se javio čitalac Kurira iz Severne Kosovske Mitrovice, koji nam je poslao fotografije gde se vidi da je metak zalutao u njihovu kuću, da je oštećen deo kuće, a u kući je bila i tromesečna beba. Htela bih sada da, pre nego što nastavimo dalje razgovor, zamolim da čujemo priču kolege Dušana Ilića na ovu temu i anketu koju je on radio, a zatim se vraćamo na razgovor. Mir na severu Kosova i Metohije potrajao je tek 10 dana. Pod plaštom borbe protiv krijumčarenja robe, kosovska policija je upala u jednu mitrovačku apoteku i zaplenila robu, na šta su Srbi odgovorili masovnim okupljanjem i blokadom ulica. Stanovnici Beograda sa zaprepašćenjem komentarišu najnoviji talas nasilja. Muka, nepravda, strašno. Oni su zatočenici Srbi na Kosovu. Žao mi je što se to dešava. Pa, to je strašno. Šta drugo da kažem? Strašno. Ne znam kako to više možemo da trpimo, ali moramo šta da radimo. Na vest o nasilju predsednik Vučić se sa ministrima odbrane i policije uputio u Rašku, gde je održao sastanak sa kosovskim Srbima. Tamo je poručio da Srbija neće dozvoliti pogrom i ubijanje našeg naroda. Srbija svojim trupama neće ulaziti na Kosovo i Metohiju i čekaće NATO 24 sata da reaguje u slučaju pogroma. Ako NATO ne reaguje, Srbija će reagovati. Šta god da se desi i kako god da se desi, Srbija i Beograd će biti uz vas. Pored teško ranjenog Srećka Sofronijevića, u neredima su povređene desetine ljudi i 6 policajaca. Oni koji žive na Kosovu i Metohiji svedoče da su dominantna osjećanja tamošnjeg srpskog stanovništva strah i poniženje. Kosovsko-metohijski Srbi su u ovakvim situacijama osjećaju poniženo i sa naglašenom dozom straha, jer ovo pokazivanje sile po dubini ljude čini nesigurnim, ono im neprestano ponavlja da taj sistem konstantno radi protiv njih i da će zbog bilo kakve sitnice proizvesti eksploziju sa nesagledivim posledicama. Podizanje tenzija kosovskoj vlasti služi za unutrašnju upotrebu kako bi se podigao rejting pred predstojeće izbore, ali i kako bi se srpskom stanovništvu sa severa poslala poruka da više ne žive u Srbiji. Poruka koju albanski političari žele da pošalju Srbima na severu Kosova jeste da oni sada žive u jednoj novoj državi koja je odvojena od Srbije i da moraju da se prilagode na to da su državljani nove države i da moraju da pošalju njene zakone i njene autoritete. Nasilje na severu Kosova osudio je i šef evropske diplomatije Josep Borelj. On je na Twitteru istakao da su neprihvatljive, jednostrane i nekoordinisane akcije koje ugrožavaju stabilnost na Kosovu. Dušan Ilić, Kurir televizije. Da. Danas smo čuli predsjednika Srbije Aleksandra Vučića koji je bio u Raški, razgovarao je tamo sa ljudima. Videlo se, mi smo sve vreme pratili, kamere su sve vreme pratile šta se dešava tokom tog njihovog sastanka. Mnogo je tenzije bilo i među ljudima tamo. Ljudi su i uplašeni, ali u isto vreme visoko dostojanstveni i, kako kažu, mi više nećemo dozvoliti da dođe do sledećeg puta, hoćemo i mi da pružimo neki otpor. Koliko ta vrsta, to nije ni, ne znam da li je ofanzivna, ali nije defanzivna svakako, koliko i sada ta osjećanja i te tenzije koje se stvaraju mogu možda i da doprinesu dalje još nekom opasnom razvoju situacije. Kako se vama činila ta atmosfera koju smo videli? Prvo, ponašanje kosovske policije uz upotrebu vatrenog oružja zahteva hitnu istragu. Utvrđivanje ko je odgovoran za to što je naređeno da se puca u narod, neko je morao da naredi to, ili je ta jedinica kosovske policije ušla sa već prethodnim odobrenjem. Operativni centar koji rukovodi svim akcijama na severu se nalazi u bazi Belvedere u južnom delu Kosovske Mitrovice, da se vidi ko je dao naređenje da se puca u narod, ko je pucao. I mislim da bismo mi trebali da insistiramo, naročito kod posrednika u dijalogu Lajčak, ali i kod Borelja, da se sprovede hitna istraga i da se utvrdi ko je odgovoran za sve. Da li će doći do toga? Ne znam da li će doći. Priština će se naravno suprotstaviti, ali mi moramo da insistiramo. To znači da treba da dođe javnost do imena i prezimena osobe koja je povukla taj obarač gde je ranjen. Pa znate šta, i ko je naredio?
ne smete, nigde u svetu ne smete da naredite da se puca tek tako u nenaoružane ljude koji protestuju. To je zločin. To je pokušaj ubistva. Nadamo se da će preživeti oni koji su ranjeni i povređeni. Imamo situaciju u kojoj je predsednik Vučić veoma jasno stavio do znanja i rekao je, ako dođe do pogroma, sačekat ćemo 24 sata da NATO to zaustavi preko kvora. Ako ne, onda ćemo mi morati da štitimo živote naših ljudi, ništa drugo. Ali ne da se sukobljamo sa NATO-om. Ključna poruka naša je, međutim, da treba međunarodno prisustvo da obezbedi siguran život Srbima koji su ugroženi na Kosovu i Metohiji, posebno na severu Kosova, i da je to njihov mandat, da to moraju da rade. Oni taj mandat nekako selektivno sprovode u poslednje vreme. Znate, treba malo smiriti i emocije, i strasti, i tenzije. Naš narod živi decenijama pod strašnim pritiskom tamo. Pod tenzijom su non-stop. I ne mogu ljudi da se oslobode tog pritiska, ne znaju šta im donosi dana, šta noć. I oni moraju da reaguju tako. Ali mudro rukovodstvo usmerava narod u pravcu da ne pretrpimo veću štetu od nekih naših poteza. Naša prva linija odbrane od nasilnih jednostranih poteza Prištine na severu Kosova jeste srpski narod. Taj srpski narod je briljantno odradio odgovor na prethodnu jednostranu provokativnu akciju Prištine, kada su u pitanju tablice, tako što su blokirali komunikacije na način da Priština nije mogla sa novom oklopnom mehanizacijom da prolazi, već su morali peške da idu ti policajci da se smenjuju i nisu imali kapacitete da odblokiraju te puteve. I tu nije onda bilo incidenata sa našim ljudima. Dakle, ta prva linija odbrane mora da deluje u punoj sinhronizaciji sa zvaničnim Beogradom. I zato je ovaj današnji sastanak predsednika Vučića sa predstavnicima srpskog naroda bio veoma značajan, da čuje njih, a da čuje oni njega. On je rekao, naravno, da će država Srbije, svi mi kao građani Srbije, uvek biti uz naš narod. Šta god da se radi, na koji bilo god način da se brani taj narod. Ali je upozorio na posljedice mogućih eventualnih akcija koje bi bile proglašene od strane onih u međunarodnoj zajednici za koje smo još uvek pod navodima loši momci, kao nekakvo nasilje. Dakle, ja apelujem na sve. Koliko god je teško, imajte u vidu da ćemo mi dalje uvek biti okrivljeni za ono za što nismo krivi, a Priština neće biti okrivljena za ono za što je evidentno kriva. Da ponašanje našeg naroda u suprotstavljanju nasilnim akcijama Prištini mora da bude izbalansirano, mora da bude veoma dobro uhodano, ponavljam, ona prethodna akcija je zaista bila izvanredna, i da ne sme da pruži opravdanje Prištini ili bilo kome za sprovođenje širih akcija. Jer vidite, ako neko nagomila dva pešadijska puka iz takozvanih kosovskih bezbednosnih snaga uz sever Kosova, pripremio čak i artiljerijsko oruđe, a kada nagomila specijalne jedinice, ukupno ih imaju 720 u bazi Belvedere i u bazi nedaleko od Prištine, i te jedinice upotrebljava, on je skoncentrisao velike snage, i ako neko kaže da je napravljen tajni plan za upotrebu tih snaga na severu, da mogu da izvrše veoma brzu klasičnu vojnu operaciju za posedanje severa Kosova i izlaska na administrativnu liniju. Mi to moramo da sprečimo. Ne smemo da im reakcijama našeg naroda ili naših državnih organa pružimo opravdanje za izvođenje takve akcije. I u tom smislu sam primetio da Kurti veoma vešto balansira sa izvođenjem tih svojih akcija. Dakle, on sprovodi nasilje, on upada na sever Kosova, ali do granice kada mi ne možemo da kažemo vrši pogrom i mi ćemo sada da reagujemo ako neće kvori. I onda se povuče. I tako malo po malo, jednom, dva puta, tri puta, četiri puta, stalno držite pod tenzijom srpski narod, stavljate im do znanja da njihova perspektiva opstanka je nula, da trebaju da odu odatle, i onda navikavate ljude da njihove specijalne formacije mogu da se pojave tamo. Zato mislim da zaista moramo veoma hladno krvno, mada je teško u ovim uslovima kada vidite da vam pucaju na golorujki narod, da odreagujemo i da imamo u vidu ono što je predsednik Vučić rekao, da se priprema jedna opsežna akcija koja ne obuhvata samo pokušaj da nas nateraju da priznamo Kosovo kao državu, da oni uspostave kontrolu nad severom, već i da nam ugase Republiku Srpsku, a i da ograniče kompletan geopolitički uspon Srbije. Znate, država Srbije i srpski narod, naša nacija, trenutno je u usponu.
I mi imamo jedno sada značajno mesto, ne samo na Balkanu gde smo najznačajnija zemlja, u evropskim razmerama, ali i u svetskim. To je pokazala i ova godišnica obeležavanja nesvrstanog pokreta. Da. Mi smo danas čuli rečenicu koja je ovako glasila, upućena je međunarodnoj zajednici, a odnosi se na predsednika privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija, koji ipak stoji iza čitavog ovog napada. To je: zauzdajte ih, ako niste u stanju da ih zauzdate, mi ćemo ih zauzdati. Dakle, da li mislite da će stvarno da ih zauzdaju oni koji to treba da urade, ili bi Beograd to trebalo da uradi i na koji bi način uopšte mogao da sprovede tu kontrolu? Vidite, pre svega, iza ovoga ne stoji samo Kurti. Znači, Kurti, ja vidimo danas u medijima, pominjemo i suviše njegovo ime, on ovde nije nikakav faktor da mu se daje tolika važnost. Znači, iza ovoga stoji, kao što smo prethodno rekli, jedna opsežna, hibridna logistika udara na našu državu i na naše rukovodstvo. I, nažalost, ja mislim da sam pre jedno 4-5 meseci to i rekao u javnosti, da ljudi nisu svesni koliko će ovo biti dobro organizovano. I evo, to se sada ostvaruje. Dakle, zauzdati i uzdati, zapravo oni imaju svoje jasnu cilj i jasan putokaz šta taj tajni plan zapravo mora da se ostvari, to je da sprovedu. Dakle, ovde je veoma bitno, i sad smo kolega Lecun to rekao, da hladne glave ne damo njima nikakav manevarski prostor da reaguju, i što bi mi ćemo biti krivi. U svakom pogledu smo mi krivi, reagovali, ne reagovali. Dakle, ne smemo im dati ni politički, vidite sada idu izbori kod njih, znači on pokušava tu da sa više načina ostvari nekakve benefite, znači da i na taj način nikako ne damo, oni su dobili packe, znači nedavno i u Briselu, znači sve što su pokazali, mi smo do sada to izuzetno dobro amortizovali. Znači, bili smo jedan ključni amortizer za njihove napade. Tako moramo i sad uraditi, tako se državni vrh i ponaša. Dakle, nastavit ćemo ovim putem, ne bih da pominjem, mi ćemo svoj narod, ne daj Bože, uvek zaštititi na najbolji mogući način, ali sa te strane mora postojiti jedna vrsta stabilnosti i hladnoće u ovakoj teškoj situaciji u kojoj smo se našli. Dakle, nedvosmisleno će se to tako znači i raditi i neće se dozvoliti nikakva, što kažemo, nikakva eskalacija njima taj prostor koji oni misle da će dobiti ovim putem. Dakle, oni su i ovde uradili nešto što mogu da primetim ne tako, da vam kažem, do kraja profesionalno, znači vidimo kako su delovali, vidimo šta su oni uradili, pod kojim izgovor, kakav izgovor, carinski prekršaj. Znači, tu se već pokazalo da imaju, što kažem, ono, rupe u njih organizaciji. Dobro, kako bi trebalo da se radi to, ta borba protiv krijumčarenja i carinskog prekršaja, a ovde je njima to neki alibi zašto se radi? To je veoma jasno. Carinska policija dolazi u uniformi, dobar dan, jednostavno se vrši provera da li ima ili nema. Ali ja ću da vratim sada i postavljam ovo pitanje zapravo njima, ma kakvu oni tvorevinu imali doli, to je naša južna pokrajina. Dakle, na čemu je zasnovana njihova privreda? Ako je tako, onda bi molili da se izvrši od međunarodnih zajednica, da se izvrši totalna kontrola njihovog funkcionisanja privrede. Na osnovu čega oni pune svoj budžet? Nema privrede dole. Dakle, sve je sivi i prljav novac. Najveći deo ide iz donacija i iz inostranstva, ali samo nešto da vas zapuni. Znate, postoje ovde dve izražene opasnosti o kojima moramo kao država i kao narod da razmislimo. Moguće su incidentne situacije tokom izbora na severu Kosova. 17. Da, oktobra. Možda izazovu namerno neke incidentne situacije da bi poništili te izbore za opštine na severu i posle zaveli neke druge vanredne mere da bi oni preuzeli kontrolu nad tim. Drugo, nemojte da zaboravite da je obavešteno delovanje pripadnika takozvanih kosovskih bezbednosnih snaga na severu Kosova izraženo kontinuirano.
primetili smo prisustvo pripadnika KBS-a iz obaveštajnog sektora. Oni dolaze tek kao nekakvi planinari, biciklisti u civilnoj odeći, u automobilima sa civilnim tablicama. Imaju podršku i obaveštajnih oficira nekih zemalja KFOR-a, posebno recimo Hrvatske, koja učestvuje od početka s 38 obaveštajnih oficira u obaveštajnom detašmanu. Ojačali su se jedinicom 140 ljudi. Oni svakako zbog jezičke bliskosti mogu da uspostavi bolje kontakte sa srpskim narodom i da deluju da prenose informacije Prištini. Njihova mogućnost za izazivanje provokacija, za to da ubace recimo neke svoje specijalne grupe, posebno one grupe koje bi ili pojedince koje bi izvukli iz redova ekstremnih navijačkih grupa u južnom delu Kosovske Mitrovice, Torcida recimo, ili iz ovih bivših terorističkih formacija OVK, ili iz ilegalne Tačijeve obaveštajne službe KŠIK, na čijem čelu Kadri Veselji, koji je sa Tačom u pritvoru, je velika. Oni mogu da ubace te pojedince, da ubace te grupe, čak da pronađu i neke Srbe koji bi izazvali provokativne akcije ako bi se došlo u situaciju da bude blizak dodir između našeg naroda i tih specijalnih policijskih jedinica. Mogu da bace neku bombu, mogu da naprave provokaciju za koju bi srpski narod bio optužen. Da li možemo mi preventivno da reagujemo? Evo, ako vi znate te podatke, trebalo bi da znaju te podatke i bezbednosti srpske snage. Ja zato i govorim javno. Naši ljudi na severu Kosova moraju da budu veoma dobro organizovani, veoma dobro povezani, da znaju ko šta radi kada se organizuju mirni demokratski protesti. Ne smeju da dozvole da u njihove redove, mada je teško to kontrolisati kada je masa tu, bude ubačen neko ko će moći da uradi nešto što bi se protumačilo kao izazivanje nasilja prema kosovskoj policiji i onda bi usledio neki odgovor. Ja ponovo upozoravam, nagomilane su velike snage. To nisu nikakve snage u slučaju eventualnog sukoba sa našim snagama bezbednosti, snagama bezbednosti države Srbije. Ali u odnosu na goloruki narod srpski, to jesu snage. To su snage koje mogu da nanesu ogromnu štetu našem narodu, da ugroze njegovu bezbednost. Oni imaju veliku vatrenu moć, a s druge strane imaju goloruki narod. Zato treba biti veoma, veoma obazrivi. Mislim da očekujem da će naše nadležne službe i državni organi da u komunikaciji sa srpskim narodom da im ukažu na mogućnost izazivanja provokacije od strane upravo obaveštenih struktura Prištine, da bi se iskoristilo nešto kao povod za možda neku širu akciju koja bi bila klasična vojna akcija. Ponavljam, oni imaju snage za to. A Vjosa Osmani je nedavno rekla da njima leđa čuva NATO. I oni misle, NATO između nas i centralne Srbije, mi možemo da radimo šta god hoćemo. Vidite, ovo je indikativno što bih ja dodao. Dakle, veoma su odlučni da njihovo prisustvo na severu Kosova bude konstantno. Vidite, znači, povukli su se posle ovih markica i tablica i evo sad imamo posle ovog dešavanja juče. Izvinjam se, dodam, ponovo su nam uveli takse preko anti-dumping Kobajagi mera prema granicu. To su takse. Tako je. Jednostrano, protivno sporazumu i Briselskom i CEFTA sporazumu. Znači, oni polako, ali sigurno, okružuju, približavaju se i žele da imaju konstantno prisustvo na severu naše pokrajine. Dakle, etnički čistiti ovako narod, ja moram to da kažem, bit ću slobodan da to kažem, da narod se plaši, znači ovo je vrsta zastrašivanja, da bi narod sam krenuo prema Srbiji. Da li mislite da bi krenuo stvarno narod, sam narod jeste uplašen, čuli smo i od našeg kolege koji je tamo. Pazite, narod je odlučan dole, neće se to desiti tek tako. Znači, oni misle da će se to desiti, da su oni u pitanju, oni bi sigurno se uplašili i pobegli. Srpski narod je teško zastrašiti, ali ne želimo da imamo naš narod dole koji će stradati. Dakle, oni su dobro organizovani, večeras već su napravili svoje straže i narod je vekovima dole, pogotovo u zadnjem periodu, u zadnjim decenijima, prošao sve i svašta i veoma su dobro organizovani. Htela bih da pročitam šta je predsednik Vučić. Ne mora etničko čišćenje da se sprovodi samo nekim masovnim proterivanjem ljudi. Vi imate kontinuirano iseljavanje srpskog naroda sa teritorije Kosova. Zato i pitam, da li će određeni broj ljudi posle ovoga da možda i ode? Mnogi razmišljaju verovatno za dosta više. Ne možemo da živimo u takvim uslovima kada stalno neko puca na vas, kada stalno baca suzavac, zatvara
nemam radnje, ne možete da kupite ovo, ne možete u apoteku, ne možete decu da pustite slobodno u školu. Dovoljno da su dve, tri porodice odlučile sada da se isele sa severa. Evo, Priština je postigla rezultat. Ali ono što je uvek svakog brinulo jeste da ne dođe do, da ne padne krv. Danas je pala krv. Znači, čovek je ranjen, sva sreća živje. Desetak još njih je povređeno. I desetak još njih je povređeno, tako je. Ali šta je sada pitanje? Dakle, ja ću citirati šta je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio. Rekao je, molim NATO da obavlja svoj posao, molim Albance da ne pokušavaju nasiljem da Srbe dovode u red, a ako ponovo budu to pokušali, moj odgovor će biti kristalno jasan, a to je da u toj borbi u kojoj moramo da štitimo živote naše dece, ne samo što ćemo da zaštitimo, već vam ja kažem po prvi put sigurnošću da ćemo u toj borbi da pobedimo. To je on rekao. Ovo sa jedne strane uliva sigurnost i ljudima koji su tamo, ali sa druge strane može i da ih zastraši da li može da dođe do nekih sukoba koji su mnogo jači od ovog jednog incidenta gde je došlo do pucanja. Dakle, šta može? Evo jedno prosto pitanje bez ikakvih sugestija. Jel postoji taj strah i opasnost da dođe do rata ili do oružanih sukoba? Ne biramo mi da li će biti nekog sukoba. To Priština radi. Predsednik Vučić preventivno upozorava. Ovo je preventivno upozorenje. Nemojte da pokušavate da izazovete neke šire sukobe ili proterivanje našeg naroda, jer mi nećemo sedeti skrštenih ruku. Znate, neki su kada su ovi proglašavali nezavisnost bežali u Rumuniju. Predsednik Vučić je sada otišao u Rašku da bude sa našim narodom i da istrpi svu njihovu kritiku i sav bes koji on sebi imaju zbog toga što im je život takav kakav jeste, težak je na Kosovu i Metohiji. Mi moramo da vodimo računa i opstanku srpskog naroda južno od Ibra, da se njima ne desi nešto, da Albanci ne preduzimaju neke mere koje bi se protumačile kao osveta za neka dešavanja, recimo na severu. Ali ovo je upozorenje i ponavljam, naš stav je kristalno. Mi insistiramo na tome da sve one države koje mogu da utiču, a vidimo da i te kako mogu, a to je Escobar potvrdio s onom izjavom o tome da su im dali saglasnost. O reciprocitetu. Za reciprocitet, da. Da utiču na Prištinu, da ne preduzima takve aktivnosti. Tražimo od međunarodnog prisustva, to je prisustvo Ujedinjenih nacija, to je prisustvo Evropske unije preko EULEX-a, da oni izvrše svoj mandat, da ne budu tolerantni prema ovakvim akcijama koje se samo formalno pokrivaju u nekim aktivnostima kao što je borba protiv kriminala ili protiv šverca robe, nego da preduzmu aktivnosti da spreče upad tih snaga na sever. Šta će ovolika borbena vozila, pešadija, oklopna vozila? Treća stvar je da imamo čvrstu sinhronizaciju između Beograda i predstavnika srpskog naroda i da dobro vodimo računa o svim našim potezima. Dakle, ne treba nam nikakva dramatika, događaji su dovoljno dramatični, ali moramo da budemo čvrsti, odlučni u stavu da ćemo naš narod zaštiti. Kada smo kod međunarodne zajednice, Giuseppe Borrell, šef evropske diplomatije, rekao da momentalno mora da prestane ovo nasilje. I Richard Grenell, nekadašnji specijalni izaslanik bivše administracije SAD-a, je takođe dao nešto što je zapravo podrška da se poštuje briselski sporazum. Ali sada je moje pitanje, evo pred sam završetak emisije, dakle, koliko još više treba da plaši činjenica da je čak oko 250.000 komada oružja, mislim da je to taj podatak dobar, ja sam se informisala iz određenih statističkih podataka, da 250.000 komada oružja poseduju kosovski Albanci na južnoj Srpskoj. Poslednja procena Ujedinjenih nacija je bila 500.000. 500, eto, dakle, još i više, možda ovo nije najsvežiji podatak, eto, duplo. Pa to je posebna opasnost. Koliko to može sada da ima remetilački faktor u daljem dešavanju? Dakle, brojke su ovakve, kako je gospodin Drecun rekao, znači mnogo je više od toga. Sve zavisi od njih. Dakle, oni su još više naoružani, to su isti oni borci. Nisu to sa novi borci koji su došli i postali njihovi vojnici KPS-a ili odbranih snaga Kosova. Znači, to su isti vojnici UČK i OVK koji su sada još više naoružani. Nabavili su sofisticirano oružje, teško naoružanje, dronove. Evo imamo hapšenje tih pet članova OVK kada je bilo preključe, koji su imali dronove.
Ja kad sam dobio tu informaciju, kad sam čuo, prosto ovde su se dešavali najveći skup samita. Doktrinirani, radikalni islamisti. Tako je. Znači, svi oni koji su se vratili, pazite, mi imamo ovde toliko članica u posjetu u Beogradu, da oni imaju dronove. Znači, neću da govorim u tom pravcu šta se desilo, kako se desilo. Oni su hitno uhapšeni dole. Kako je to moguće da su oni hitno uhapšeni? Znači, obaveštene službe strane su procenile da one treba da budu uhapšene, jer je bilo pretnje i njihovim jedinicama. A sve ovo drugo se zapravo pušta. I na vaše pitanje, da li će biti eskalacije, da li će se dešavati, to sve zavisi od međunarodne zajednice. Oni puste biće. Dobro, nadajmo se da neće, da će svako raditi svoj posao. 17. su izbori. Hvala vam najljepše što ste gostovali u Sjanju. Imam osjećaj kao da nam je ostalo još nekih tema. Nadam se da ćemo ih narednih dana obraditi. Poštovani gledalci, pratili ste u Sjanje. Gostovali su Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, i Zoran Milosavljević, naučni savjetnik sa Instituta za političke studije. Ja sam Silvija Slamnik. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz Kurir televiziju. Prijatno večer.